dobro će, dragi gledaj. Ja rekao, alo, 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 ljudi, ja sam predsjednički kandidat, brate. Incident, koji si ti kreteno? Sviđa kako sam ustao, ili sam dao? Ćao, dobar dan i dobrodošli. Ja sam Igor Ćuka, vi gledate emisiju Na fuka ko Ćuka, gdje pijemo kafu i pričamo sa nevjerojatnim gostima. Moj današnji gost je niko drugi do Luka Maksimović, u Mladenburgu poznatiji kao CG, muzičkoj industriji vezuju ga imena JMC i Lulu Franš, a u borbi protiv vlasti bio je Ljubiša Preletačević Beli. Kao Žarko Parilović Žaki, glumio je Šanera i preprodavca polovnih opila i naravno čovjek sa najboljim pričama na domaćoj YouTube sceni, Ljubi Čika. Kućo, dobrodošao. Brate, zbunio si mi, ja sam zaboravio na sva imena. Hvala, brate, da bolje vas našao, brate. Kako se osjećaš, brate, kako si? Dobra ekipa, sviđa mi se to. Znaš, ovako, nekako domaćinska atmosferica. Pa kako drugačije, razumiješ? Top. Reci mi, odmah moram da te pitam, kakvu fuka pije Luka, a kakvu piju svi ostali? Vidi, znači, u malu šolju do pola s mlekom. Šalim se, bez veze, stvarno, pošto sam odrastao u kafani, znaš i sam, verovatno, jer si Olindro biografiju moju, razumiješ, išao bata u DB da mu vadi svi oke, one foldere. Odrastao sam u kafani i pio sam, brate, ceo život, stvarno, malu šolju do pola sa mlekom. E, sad, fora je što sam u Mladenburgu, isto kao u Sarajevu, naručuje kafa, espresso. A u Beogradu je drugačije. Ovdje kad bi rekao to u malu šolju do pola, oni bi ti doneli veliku šolju punu sa keksom. No, što ovdje drugačije gledaju kafe kao što gledaju pravim kafanom. Da, taj fazon, taj. Ali stvarno nevjerojatno da samo, mislim, možda i u nekim gradovima još, ali znam za Mladenburg i Sarajevo isto da je to. Tako da je to mala do pola s mlekom. Znači, osjećaš se super domaćinska atmosfera, top. Onda možemo da počnemo. Porno kauč, ajmo. Casting kauč. Volio bih da počnem sa tobom priču logično od samog početka. Nadimak Siđim dobio si po Ćaletu. Cela ta priča sa njim i sve vezujete za Mladenburg. Taj fazon. Interesuje me šta si još osim nadimka dobio od njega. Šta je to što si pokupio, što je najvažnije? Da, a vidi, ja mislim da je ono što je najvažnije kod mog tog nekog i odnosa i toga što sam ja dobio od Matorog jeste zapravo odnos sa ljudima. Znači, on je bukvalno bio ono glava mladenburška koja je tu, ono, stara škola, stari mangup, desni kroše, razumeš, najbrži desni kroše. Stvarno je jedan lik kog su svi gotivili i nevjerojatno je da je taj čovjek znao svačiju porodicu, svačije dede, babe, prezimena, znači sve poreklo. Znao je bolje čak i od nekih ljudi koji su zapravo iz te porodice. I on je imao običaj da stoji ispred kafane Bata, i da se javlja svima, zdravo Jankoviću, zdravo Jovaniću, gdje si mala Snežina i to, razumiješ, taj fazon. I ja sam vjerovatno, što možda i genetski, jer i on to ima u sebi i to što sam pokupio od njega, ostvario taj neki odnos sa ljudima i ja i dan danas tako funkcionišem. U koji god kraj da se preselim, ja nakon dva dana u prodavnici na Recku uzimam. Gdje si komšu, kako ziš da ima, samo dve paštete odmah. Taj fazon. Tako da mislim da je to. Temperament tu i tamo, više sam na Kevu povuku nego na Matorog. On je bio onako malo mirniji, a ja sam pržnica. Da, ono što mi je interesantno kad kažeš da ti je Matori bio malo mirniji, a tvoji su se uzeli u zatvoru. To mi je totalna kontra od svega. Tiha voda bre groni, znaš ono, znaš kao doba nika, u stvari lud kao puška. Šalim se, nije, Matori je stvarno bio ono bre miran tip. On je onaj, znaš, kad padne roletna pa eksplodira to, a ja sam ono morončino. On i ja smo se uvijek sukobljavali oko toga, oni mogu da veruju kako se ja ono nerviram na sve, a on je bio ono ladovina kao. A kad treba jebi ga da se odreaguje, onda je ono kao bio, šta je već, pretvarao se u to. Zvijer. Pomenuo si tu kafanu. Ono što mi je interesantno za nju, znači kafana koju si ti pre par godina nasledio od sad, nažalost, pokojnog Ćaleta. Da. Originalno se zove Klub 81, tako a u narodu je poznata kao kafana kod CG-ma. A brat je najjači, brate, to je brate. Ja sam obećao, to je za pripremljenu emisiju. Evo, odmah, brate, da pohvalim rad, brate, to je to. Ovo mi su, pazi, koliko već, ajde, 6-7 godina sam kao u medijima, kako god, na gostovanjima i to, nikome nije palo na pamet da ide toliko duboko. Pazi, neki mladenburžani ne znaju da se zove Klub 81. Ja vidiš, a jedan Beograđanin zna. Stvarno, brate, ajde, nećemo da diramo Mladenburg. Ali to je to, šta si mi pitao? Znači, pomenuli smo kafanu, rekao sam ti, znači, originalno se zove Klub 81, ali je prosto u narodu postala popularna kao kafana kod CG-ma. Prosto sam si rekao zašto, ispred je pozdravljaju ljude i sve.
Ono što mene interesuje jeste sljedeće. Ta kafana je bila centar tvojih zbivanja u mnogim tvojim pričama, centar tvog odrastanja i kasnije centar tvoje političke kampanje. Jeste, jeste. Koja je najlepša priča koja tebe vezuje za tu kampanju? Za kafanu, ne kampanju. I za kampanju, i za kafanu. Pa, brate, možda jedna od scena jeste ta kad sam visio na šipci. Stalno me čale kače na šipku, možda sam imao, ne znam, slagaću vas. Mali sam bio, imao sam 3-4 godine. Bata me okači na šipku, ono visoko 3 metara, razumeš? I ja ga zaključam ko Stafford i... Razumeš? I tako su me ljudi pamtili. Kao, ej, kao, sećaš kad te Siđin kače? I to mi je ostalo urezano tu, iako sam bio tako mali. Mislim, nije sad to neka specijalna scena, ne znam ja, ali mi je nekako... A tebi je drago? Vezuje me za to, jer, znaš, tu su neki, eto, počeci moji. I naravno to kad je krenula, kad mi je prihvaćena ova lista, kad sam krenuo u kampanju, ceo taj fazon, kad je u jednom trenutku bilo 200-300 ljudi u kafani. Tako da je to neki ono, to su eto neke dve kao scene. Ovo su, verovatno je bilo tu još nekih, nije verovatno, bilo je x kretenskih scena, interesantnih i dobrih i vrednih pamćenja, ali te dve imaju neku težinu. Da, pa zato što ti više emotivna, kako se zove, sećanje, zato što je ćale, zato što je kafana, cijela ta priča. Taj fazon. Da se ne zadržavam previše na kafani, volio bi da pređem isto na tvoje detinjstvo, ali na neki tvoj drugi naziv. Znači, rekli smo, Siđim si nasledio ćaleta, ali opet, na kontu tog Siđima nastoji Jamesy, Young Jamesy, koji je zapravo tvoje, da kažemo, umjetničko-muzičko ime. Da si talenat za muziku i za glumu, to mislim da smo već do sada uvidjeli da smo sigurni u to, po svim tvojim personama koje si tumačio i koji dan danas tumačiš. Ono što mene interesuje su tvoji muzički počeci, konkretno taj punk koji si slušao u to vrijeme i dok si svirao u bendu Incident. Incident, koji si ti kreten, lano se, brat je sve, znači, bravo. Šta je to što je najviše uticalo na tebe kao, da kažemo, muzičku ličnost, šta te najviše formiralo i šta je dovelo do toga da ti pređeš sa nekog ono body counta i pantere na to da danas radiš sa El Presidente muziku? Pa na šta je fora, vidi. Znači, mi, ono, ko klinac, bukvalno sa... Ali stvarno kad pričam i upričam, sa 6 godina sam ovo, s 4 ovo, majke mi, stvarno je tako bilo. Bukvalno sa 6 godina sam Panteru prvi put čuo. Jer sam našao CD Burazerov, baš smo Klempav i ja slušali Cemetery Gates. I tad je krenula ta ljubav prema tom tvrdom zvuku, razumeš? Ali negde u nekom međuvremenu sam se naložio na punk. I onda već peti razred sam bio tako nešto, započeli smo sa Incidentom, tad sam furao Čirokanu, imali prvi put nastup ispred opštine. Tad je, brate, rock'n'roll živeo u Srbiji, razumeš, i u malim gradovima. Tad je bilo ono brda ljudi ispred opštine, mi smo imali svirku. I bili smo najgori bend, ali smo pravili najjaču atmosferu, stvarno. Jer su nam sve ortaci iz kraja, bilo 100 klinaca koji su pravili šutku, skakali to i muzika nam je bila ono gotivna, znaš. I onda iz tog sam prešao na hardcore, koji je veza između... Hip-hopa i metala? Pa više između metala i punka, pravi hardcore, razumeš ono. I iz tog hardcora sam prešao malo na crossover, koji je jako sličan, znači to ti je već neki ono HC metal rap. Što imaš i u body countu, pošto sam i body count slušao. Tako da sve vrijeme sam ja imao to neku gotivu prema repu, ali sam voleo muziku, ovaj tvrdi zvuk metala, punka, roka i onda mi to prirodno mi se spojilo i stvorilo El Presidente. Da, i nakon sad toliko godina muzike i svega, znači početaka kada ste ono na kompjuteru snimali i pravili te matrice i zanimali se, do toga da danas puštaš i da radiš El Presidente, koji sam malo prije bio pomenuo, hip-hop metal fazom. Taj fazom, ja mislim da je to je zapravo ono što ja najviše volim od muzike. Kevin mi to me najviše ispunjava, imali smo nekih kritičnih momenata sad nakon nekog perioda i skoro da se raspao band i ja sam bio u kurcu nešto, svi su nešto bili u kurcu i kao ajde se spojimo da napravimo probu i napravimo probu, brate, ja tek tad shvatim koliko meni to znači u stvari, brate. Jer naše probe su nenormalne, znaš, mi imamo probe kao da sviramo koncert, znaš. Ja nosim peške, nosim opremu, brate, kao onda idem u prvi tim da treniram, majke mi, da. I to izbacivanje energije, taj zvuk i to kapiranje našeg benda, ja zapravo sam skontao da je to muzika kojom ja želim da se bavim i sad evo album radimo i iskreno, veruj mi da ćemo biti jedan od najjačih underground bendova na Balkanu, brate. Ako nastavimo samo ovim tempom, 100%, brate, u to sam siguran i to mi je neki cilj, ono,
jer želim, brate, se ostvarim u tome. Jer stvarno smo, brate, ono, ozbiljna energija, brate. Definitivno da imaš osjećaj za sve što si uzeo da radiš, napravio si nešto od toga, nisi samo krenuo, započeo, pa evo. Dobro, da, da. Imao sam na početku problem da započnem 1000 stvari, da ih ne dovršim, ali sam se fokusirao koliko sam mogao i neke stvari sam stvarno i završio, što je dobro. Ali idemo još, mora još stvari da se završi jer ima još 1000 nekih stvari o kojima ono, razmišljam koje bih volio da radim i koje radim. Tako da želim da završim sve to. Ne mogu da pričam o muzici, a da zaobiđem Lulu France i tvoje repovanje na kvazi francusku. Da, vrat. Odakle ideja uopšte da uradiš tako nešto, ok, kapiram, voliš rep. E, to ali je nedovršeno, to je nedovršeno, vidiš. To je nedovršeno, imao sam osjećaj da, mislim, imao sam cilj. Da, jer ceo život se zajebavam, imitiram jezike i to. Pošto sluhista sam i onda dobro kapiram jezike, ne pričam ih dobro. Znači, znam nekoliko jezika, ali to je smejurija. Znači, nisam talenat za jezike, nego ga skinem. Jer mnogi Francuzi koji su čuli Lulu Francea nisu na prvo rekli ko je ovo budalaština, nego čekaj, ovo senegalski kao akcenat, jer ovo, ne razumeš, ono... I ubo sam taj neki tonalitet. I to mi je ceo život bio trip da imitiram kao drugi jezik i tako sam ono odlučio da aj kao krenem da radim taj rap na francuskom jer danas klinci slušaju nemački, francuski rap, italijanski rap, niko ne zna reči, bitan je flow i bitna je muzika i svi se vesele uz to i kao dobro prolazi. I meni je to bio osnovni cilj, što ne bi neko slušao u Rusiji francuski rap, Lulu France, razumeš? Skontat će za 6 mjeseci da nema veze sa francuskim. Malo, da. Kad vozi, dobri su refreni, to, ali vidiš, eto, tu sam stao. Jer ne pronalazim se u srpskom repu, nemam pojma. Možda boom bap mi leži ono, ali... Nemam inspiraciju da pišem sad o ovom modernom fazonu. Da, ali prosto tu me najviše fascinirala ta činjenica da to zapravo nije francuski, kad sam prvi put slušao, bio sam iz fazona, okej, stani, lik radi ovo, na sve to je poligota, rekao, šta se dešava. Da, on kreten lik, kao poliglote, kao je pa... Strašno. Meni je to i gotivnije nego da sam poliglota, kunem ti se. Ne, ali definitivno da je dobra fora. Mislim, gotivnije, nenormalno je. Kad smo na temi nenormalno, hoću samo da presečem na sekund. I imam specijalan poklon za tebe, to. Moram da budem iskren, nije od mene, već je od našeg novog sponzora Jeb Closing, koji je isto iz Mladenburga i izrazio želju da ti pokloni nešto, tako da, Coliću, izvoli, molim te. Evo, kućo jebe dete. To, Vaki, hvala, Vakice. Da ga otvaram sad poslije? Možeš, slobodno ako hoćeš, ne gubimo nigde, ima za tebe, ima i za Tamaru. Do jaja, tako da, kako ti je volja, može biti. Hvala, braćo. Ajde, otvorit ću ga poslije. Hvala, dečačić. A, dečači. Si ponosan na sebe? Ali ovo ne treba da sečeš, ovo treba sve da ide, brate. Ovo sve treba da ide, nema šta se sečem. Da, bukvalno, brate. Taj fazon, ne, znaš ti ko je kazao, kad ispucamo 20 epizoda, ja samo skupljam sve ove mašine... To mora, brate. ...i to izbacam to kad... To mora, brate, to mora. To mora. To mora, genijalnost. Rekao sam ti da si talenat za sve, znači hvalim ga ovde... Da, ludilo, maturi, ego puca u plafonjeru gore, brate. Rokaj, brate. Šalim se. Ali realno sad, rekao sam ti da si talenat za sve, rekao sam ti da si talenat za muziku, ali ono gde si takođe talenat jeste gluma. E sad, pored toga što si talenat za glumu, nažalost, nisi imao tu sreću da upišeš glumu na FDU, pokušao si te godine, nisi znao kako funkcioniš ceo sistem, nisi dolazio posle, već si prešao na Fakultet za medije i komunikacije. E sad, ono što mene interesuje kao neko koji je tumačio lik Žakija na nebrojene načine i epizoda, šta je to što te toliko privuklo glumi, a onda šta te to toliko privuklo da kreiraš Žakija kao persona? A da, ali vidiš u čemu je stvar, brate, i imam tu neku tendenciju stvaranja nekih alter ega. Nesvesno, ne kao sad ja, nego nesvesno, razumeš, jer ceo život ono, da, pa bukvalno, ceo život ulazim u te neke ulogice, nekih lokalaca ili tako nešto, još stari YouTube kanal kad sam imao 2006. Goran Lopata, brate, je bio jedan od likova, to je zapravo prvenstveno neka verzija Žakija, taj Goran Lopata. Znači, eto, o tom, to nisi uspeo da istražiš. Da, Goran Lopata, brate, imao je serijal Kriminal u Mladenovcu. Da, ono kamera, ne možeš da veruješ, znači nekom Nokijom smo snimali, ali ceo život to nešto imitiranje neko i zato sam i bio donekle zaljubljen u glumu dok nisam otišao na FDU, gde je sve okej prošlo,
Mislio sam da, da sam prošao, ali nisam prošao drugi krug. Onda sam tu razočarao. Jebi ga, bio sam i klinac, malo i ego i to sve. I onda sam se razočarao. A ortakinja iz Mladenburga sa mnom išla peti put, devojka, razumeš ono. I otišla i sledeće godine i posle odustala. I ja sam odustao posle prve godine. Tako da je ta tendencija ka, ka glumi i to imitiranju je zapravo nešto što me navelo da, da Žakija eto, stvorim kao. Da, ali Žaki nije bio samo kod Mirka, kod Neovlašćenog, već se pojavljivo i u drugim tvojim projektima, da. Konkretno u Čikinoj šarenici. Jeste, jeste. E sad, ono što mene zanima jeste, ta Čikina šarenica je nešto što je po meni pik koji sam kod tebe gledao. To je emisija koju si vodio, nešto nalik na OMMO. Da, iako ti se svidjelo? Da, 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 jako, projekat je prezanimljiv i ima mnogo potencijala. Da, da, to, mora to mnogo još da se razvija, da, to, da se ide dublje, onako je bilo ro. Ali jebem u kevu, imalo je nešto, ali vidiš... Iako tebe ljudi više guraju možda na taj neki stand-up, ja tebe više vidim u emisiji, kao što je večer sa Ivanom Ivanovićem, jer imaš svoj prostor da budeš, da pričaš o politici, da pričaš o forama, da praviš, bukvalno Čikina šarenica je to nešto. Jeste, poluedukativno. Prosto me zanima kako si došao na ideju za to i zašto, eto što ti kažeš, imaju projekti koje ne dovršiš, zašto je stala? Brate, ali to je to početak kao novog kanala, a krenuo sam da radim zapravo jer sam imao želju da kao probam da na osnovu svog nekog iskustva, osjećaja, probam da prenesem to publici kao kako treba, nekih osnovnih stvari koje deluju jako banalno, zapravo nisu banalne, ono, jer bukvalno sam tu pričao o tome da treba komšijama da se javljaju i ne znam, nija taj neki fazon, što deluje na prvu banalno, a zapravo je srž, ono, razvijanje društva, svesti, čega god, nebitno, bilo interesantnih tema, tako da sam to video kao neki način mog, eto, ovaj pokušaj da nekome nešto tu kao objasnim, ali publiku boli kurva. Ale kao. Publikicu stvarno, znači videlo se da, da traže babunariju i razumem ja to. A realno, tad smo krenuli Žakije da snimemo i to je pojelo, brate. Da, baš si bio tražen kod Mirka, to je bilo nevjerojatno. Pojelo je, kakva Čikina šarenica je nestala bila. Pojeo je, brate. I jebi ga, to je ono što publika... E, sad, fora je u tom, sad već drugačije razmišljam. Sad, znaš, okej, okay, jest da sam se ispucao, dosta priča da sam ispucao, ali ovaj, sad ne razmišljam ovo što jer mi nije, znaš, tad sam jurio da stvorim kanal, da, znaš, da napravim kao neki legitimitet, nešto na tom YouTube-u, a sad već radim što mi se radi. Pričam o čemu želim da pričam i super su komentari, znaš, stvarno su super. Traže i dalje babunaricu, ja ih razumem, ali ovaj, ne mogu više da se, da se ostane na to kao šta baš publika želi da moram baš to da radim. Prosto hoćeš pre svega da radiš ono što ti voliš, a na kraju krajeva, okej, okay, želi publika babunariju, može. Tako, ispoštujem ja publiku, naravno, koliko može. Ajde, mali i mene, ispoštujte, to je snijeg, da? To. I vrati, slušajte malo i drugo. To. I okej okay je to, znaš. Mislim, sad ovo što radim, u suštini, malo podseća na Čikinu šarenicu, ono, te neke edukacije životne, ništa sad neka filozofija ili neko držanje predavanja, ali eto taj neke kao i na osnovu svog iskustva predavanja. Tako da to mi je sad ono fazon. I lepo se osjećam kad snimim klip, kunem ti se, brate. Jer ono, izbacim sve iz sebe, brate, ko da pričam vama sad ovde, majke mi. I, brate, radim ono što mi se sviđa i što volim. Znači, meni prija da to snimim, taj kontent, i to je to, stvarno mi ispuni. Jebi ga, znam da neki put ne ostvarim očekivanja publike, ali oprosti će, bit će. Postavio si lestvicu jako visoko, tako da očekivanja treba svaki put... Jebi ga, zajebano u pičku materiju. Mislim, zajebano. Ako upadneš u taj lup, brate, moram šta ću, jer sam upao u jednom trenutku i to, znaš, da treba vodiš borbu s tim, to je, brate, borba koju ne znam da li možeš da dobiješ, znaš. Da, jasno. Jebi ga, ne možeš se svima udovoljiti. A opet treba ispasti fair, znaš. Ipak te ta publika dovela dotle, tu su, prate te, tako da... Treba biti realan i prema njima i prema sebi. Naravno. I oni isto tako mora da budu, što je malo teže, ali dobro, to je publika. E, sad prelazimo na deo zbog koga ja cenim da je većina publike došla ovde, a to su predsjednički izbori 2017. godine. Majku im jebem. Jebem suci. Da. A ako se vratimo, eto, 5 godina unazad, ti si sa svojom ekipom pokrenuo stranku Sarmu Probo Nisi. Grupu građana. I kao akter Ljubiša Preletačević Peli, uleteo si u celu tu priču.
Ja mislim da ni sam nisi imao 5% očekivanja šta će to zapravo sve da se pretvori. Prešli ste na lokalni izbor u Mladenovcu da pokušate prvo tu da uradite nešto. O, šure. 20% glasova raspili ste. Šure. I ispravno ste, ajmo sad na predsjedničke. Dolaze na predsjedničke izbore, ni manje ni više 300.000 glasova, 350. Skoro 10%. 350. 350. Druž. Treći na listi. Htio da me skrati za 50 oma, baš. Hvala bre, druže bre. Oj, ne to i pošli. Ne, to je Vučić. Oj, i završavaš treći na listi i za Vučića i za Jankovića. Da. A, nezadovoljstvo ljudi pokazalo je da su spremni da glasaju za izmišljenog lika pre nego za tadašnju, a nažalost i sadašnju vlast. Da. Kako ti gledaš taj period kao belog i šta je ono što te najviše iznenadilo, šta je ono što te najviše povredilo u tom periodu? Brate, ljudi, keve mi na ti... Pitanje je preozbiljno zato što se toliko stvari dogodilo. Dobra, ja znam u stvari šta me povredilo, iskreno, ali ceo taj doživljaj, cele te priče, brate, je nestvaran. Kapiraš? Mislim, koliko god ja sad ono izbegavao o tome i da razmišljam, ne da ga silim kao da izbegavam da pričam o tome, nego jednostavno ono, gledam da zatrpam to, bez obzira što će me pratiti ceo život, naravno, hvala Bogu. Ovaj, ali, znaš, koliko se tu stvari izdogađalo da... Mislim, sama činjenica da evo sad mi kao ovde, to je svi, aj vi ste ortaci, ceo taj fazon gajba, bleja, zezanje, stanujemo zajedno, ovo ono... ovo i ono, i kao vi iz ovoga i onoga krenete u tu celu priču. Znači, zato sam i krenuo sada da pišem knjigu vezano za čitav taj događaj i zašto baš ja, kao Ljubiša Preletačević Beli. Tako da hiljadu lepih stvari, ali stvarno, brate, hiljadu nekih stvari koje bih vama svima poželeo, majke mi, da osjetite u životu. Od tih situacija gde si sa ekipom i to što doživljavaš u tom trenutku i gde se nalaziš i šta se zapravo sve oko vas nalazi. A ta stvar gde sam se razočarao jeste na kraju što je ispalo da sam donekle ja koji sam bio najmanje u celoj toj priči vezano za politiku ceo život. Nisam stvarno imao nikakve interakcije sa politikom uopšte, znači baš to je druga ono neka priča bila. Sam na kraju bio možda jedini koji je zapravo skontao šta smo mi hteli da uradimo. Majke, mislim, možda sad zvuči to kao da ja sebe tu nešto dižem, ali majke mi na kraju ispalo bukvalno tako i to mi je Steva Vladić potvrdio skoro, koji je inače idejni tvorac svega, razumeš? Znači, čak i idejni tvorac cele te priče nije zapravo skontao na kraju šta mi treba da... Nego to svako tero na neku svoju stranu, neko gleda to malo više politički, da mi treba da se spojimo sa opozicijom, neko gleda da mi treba da napravimo stranku. Ne, čak ni ne lova, ne, niko tu nije bio u tom fazonu kao lova da se uzima, što je super. Ali su imali neke tendencije, neostvarene snove, verovatno komplekse, malo građanske, što je okej, jebi ga, razumeš? Ja sam imao neke komplekse, sigurno. Najviše me razočaralo to, eto, što su se ljudi, mislim, što je normalno, bilo mnogo ljudi bilo tu upušteno da bi svi imali jedno isto mišljenje, razumeš? Nego kako ja baš najveći idiot u tom trenutku da sam skontao ono da smo mi jedinstveni, stvarno smo bili jedinstveni, imali smo jedinstvenu priču, jedinstvenu energiju, zašto ljudi, brate, se spuštati na taj nivo da ti ulaziš nekim drugim u priču iz politike. Kad su oni dolazili kod nas na vrata, kucali kod nas na vrata da posećivali nas Boško Obradović, Radulović i ovi. Znači ti, mi debili, vi debili sad. I vama kao ovde dolazi Boško Obradović u tom trenutku je bio kao tu opozicija, kao on vas tu nešto da bari. Razumiješ? I ovi su ono kao, Boško. Brate, pušim buksnu iza kuće, boli me kurac za Boška, bre, si bre lud. Oni Boško, a ti Boško. Oni Boško, bre, brate, razumeš? Majke mi, i meni nije bilo jasno kako, bre. Ne zato što sam ja nad me nešto bio tu, nego zato što me boleo, razumeš, za sve. Jer to je suština cele te priče bile. Udaramo kontru svima, idemo, to smo mi. I jebi ga, na kraju se to raspalo baš zbog toga što, eto, ja sam te ovo, oni ste li ovo, ovaj te ovo i... I onda na dve strane, svako na svoj. Da, jebi ga. A služba tu se čak ne zova, razumeš, kakvi smo mi bili, brate, nezaštićena, ono, zamisli, brate, nemaš nikakvu infrastrukturu, nemaš zaleđenu, nemaš ništa, prate te, burazor mene ispred kuće bili stalno, razumeš, ono, u audiju, dva lika i riba.
što je normalna stvar. A najče mi priča, idemo u kampanju, vodimo i sad ova dvojica puše buksnu, dodaju meni buksnu i Johnny, brate, kaže, buraz, buraz, prate nas, buraz, razumeš? I mi tu kao sad gasi, bacaj, pazi, kampanja i krenuli u Leskovac, razumeš? I ja rekao, alo, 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 ljudi, ja sam predsjednički kandidat, brate. I kad smo krenuli da se smemo, jer ti nemaš svest o tome, isti dan kao svaki drugi, ja samo u odelu, sedim pozadi, pušimo, razumeš, muzika ide, ono, repčuga neka. I ni ne razmišljaš o tome da kao mi sad idemo u kampanju, druže. Koja bre kampanja, bre, gde bili, bre, razumeš, a iza nas prate sve vreme, brate. Što je normalno, i mi tu, znaš, krenemo, e, to su ti neki momenti gde kao, brate, šta mi radimo? Tek si onda u glavi, brate, sam. Znaš, nemaš svest, brate, ideš kao, ne znam, srcem u stvari ideš, srcem i bez glave, koja je glava crna, bure, si lud, otkrtrlja se glava, nema ništa to. Tako da ti momenti su mi najlepši, eto. Brate, mogu samo da kažem da mi je drago što sam sad sve ovo čuo i da se apsolutno slažem sa tobom i kao neko ko je tada glasao za tebe, apsolutno stojim iza svog glasa i danas da dođe ista situacija, se vratim u to vreme, isto bih uradio. Hvala, brate, hvala. Pa veruj mi da i ja, iako sam stvarno prošao kroz malo ono loši period, jebi ga. Stvari, razumeš, ali opet bi ga ponovio, brate. Majke mi opet bi ga ponovio i svima bi poželeo da probaju to. Ono što mi bilo fascinantno za tebe jeste pre svega marketinški ceo deo toga kada je sve to funkcionisalo. Da. Na prvu loptu ti nisi imao uopšte pare koje su drugi političari imali, ni blizu. Ma šta blizu, ni... Ali si ih zato uradio na najbolji potez koji si mogao na tvoju ličnost i na tvoju personu. Da pogledamo tebe kao pojavu i kao i spotove i belo konja. A dobro, nisam samo ja, znaš, to je ideja cela, znaš. Cijel tim, ali držim se tebe kao osnove. Dobro, hvala. To je ono što je ostalo najupečetljivije i ti gde god da si se okrenuo, narod je prosto gledao za tobom. Jeste. Šta je to što je tebi ostavilo poseban ono kao utisak u tom periodu kada si dolazio? Da li što si jako belo konja, što si nosio onu, kako se zove, onu štapinu sa sobom non stop, ili što si vozio svog Golfa belog 600 evra? Da, brate, znači, ali eto, to ti je siđim u meni, kapiraš to s ljudima. I to je Steva lepo prepoznao, baš ću to u knjizi da opišem. Knjiga će se zvati, najvratnije, zašto baš ja. Baš ću opisati celo svoje detinjstvo i iz tog detinjstva ću ući u ovu priču da bi ljudi skontali, znaš, zašto baš kao ja sam taj lik i kako sam takav odnos imao s ljudima, znaš, ta energija i taj kontakt. A najjače mi je bilo to, jebate, na Kočiji, u Kragujevcu. Druže, kao da je 45. došli Rusi, oslobodili Kragujevac, kunem ti se, maturi. Takav osjećaj. Pazi, isto si polusvestan, razumeš, nema svesti ništa. Ja kao jašem, to jest vozim se u Kočiji, ono oko narod, naš ono, sviraju, deru se, prate Kočije, bacaju cveće, žene vade sise, pokazuješ, malo ga filujem, razumeš, moram malo ga nafilujem. I u celom tom slavlju i tom osjećaju, naš, ja ono, brate, kao svi ti skandiraju, brate, a ti si kao u Kočiji, znaš, dobar je trip. Mislim, kad sam se opasulio, bio sam vozu, jebote, šta je ovo, i onda me puče trema, brate, razumeš. I ja kao do jaja okrećem se, burazir, i sad u onim, znači, slow motion, svi ono veseli, mašu zastavicama, i samo vidiš Kevu jednu. Znaš koliko je ona mene oduševila. Dobre legenda. A zamisli u celom tom haosku, došla Keva i, razume, duvaj ga pre majmune jedan. I tu je tako tema, bato. Ne, ali tako ti odnosi s ljudima i te scene s ljudima, znači to je neopisivo. Tad sam upoznao srpski narod, brate. Ja, ajde da ne bi previše tupili u toj predsjedničkoj kandidaturi, da se ne bi zadržavali puno, samo hoću još jednu stvar da mi ispričaš. Moment kad tebe BBC zove. O, juče sam pričao to, jel, mor tako. Majku ti je. Isto, ali napominjem sve vreme da to, ti si voziš se na, znači, Yamaha R1, ba to na zadnjem točku, ne znaš šta se događa, razumeš, ti si u filmu i to je to, vožnica, i dojaješ, to je tako, znaš, tu nema straha, nema, ti ideš, brate, srce i to je to. To tek posle 6 meseci te stigne, razumeš, pa, jao, sine, zaključavanje na gajbu. E,
I ja nesvjestan zovu me, hello, look, I'm Maxima, viš, razumeš, ono, s BBC-a, ja tu, ma, može, kuću, samo da se istuširam, ja bacam tuškicu, sedam za sto i kontam u tom trenutku, druže, BBC, brat, live. Jebe, brati, sunce. Dobar je trip, ali, brate, ono, ne znam, neopisivo je. Mislim, nije to, ne znam ja sa šta, ali jeste, kako nije, pogotovo za nekog, neku takvu personu koja je odrasla u takvom okruženju, u tom mestu, to je ceo svet. Koliko god da nije, mislim da je to više trglo tvoje, da kažemo, suparnike u trci nego tebe što je trglo. Mislim da su više bili pogođeni što su oni tebe zvali nego što nisu. Pa da, pa da, iskompleksirali se Indijanci. Bupilo ih. 100%, bre, druže. Pa kako da se ne iskompleksiraš, Boraz, uložio si 10 miliona, razumeš, u kampanju, došao majmun iz Mladenburga, oprova se, razumeš. Ja ih razumem. Stvarno ih razumem. Ali jebali su mi krivo. Jaj, kuku, majko. Smijem da psujem ja? Ma smijem, dobre, ma ne jebam, mi živu silu. A, poslije... Majko im jebam u pilu, razumiješ? Ne, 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 ne. Smijem da psujem kao malo prije. Da, da, da. A žena, ej! Mogu ja da maknem? Možeš, možeš, ma napravim, ma još je laganija domaćinska atmosfera. Mislim, rekli mi domaćinska atmosfera ovde. Znači, molim lepo. Šta? Šta fali? Sve je to. Bilo bi mnogo. Da se ne moti. Aj ti meni, kuća da si živ i zdrav, nemam rakice, ali bar kafa možemo... Na zdravlje se čoveku, a ne piću. U zdravlje. I u zdravlje se kaže, bravo. Jer možemo da živimo i na aparatima. Ja. To ja kažem. Ovo ide, ovo ide. Ne, ne, ide, ovo sve ide, ovo mora da ide, brate. Tvoj najskoriji projekat i nešto po čemu, ajde da kažemo sad trenutno si najaktuelniji, jeste tvoj kanal Ljubi Čika. U samom intru, rekao sam da si neko ko priča najbolje priče na YouTube-u i apsolutno stojim iza toga. Hvala, baki. Prosto svaka tvoja priča, ako nije, ajde da kažemo, ima priča koje su ono vrhunac, ima oni koje su... Dobro, da, normalno, svaka, normalno. Svaka ima neku, ima to nešto. Ajde da ne ulazimo sad baš. Ali hoću te vratiti na tvoj youtuberski početak. Pre 12 godina. Da. Mnogi ovde verovatno su gledali tvoje klipove, ali te nisu povezali. Knelo znači, Bildet. Knelo je Bildet i kad izlaziš iz mora i kažeš uzmi spray. Uzmi spray, jebe, jebe det. Ovo sam nešto žedan. Majo, uzi Sprite, jebe dete! Da, da, evo ti da. Kad se vratimo na taj period, i ovaj put moram da uzem telefon i pročitam, jer moj prijatelj Colić je rekao jednu rečenicu koju ja prosto moram da citiram, a to je zapravo i pitanje. Klipovi koji su nastali sa ortacijama iz čiste i iskrene zajebancije postali su, malo je reći, viralni. Kako ti gledaš na te klipove koji su tada nastali i šta je tebi bilo u glavi kada si to kreirao? Pa, brate, evo ti ja i dan danas u svojim klipovima posvećujem vreme tim klipovima malo, jer ima sentimentalnu neku vrednost, jer to su početci snimanja sa nekim krševima telefona, a i mi smo bili takva ekipa da smo kapirali taj lokalni, ono, mladenburški neki mentalitet i stalno smo to snimali, zajebavali se, pravili neke kratke serijale koji su bili jako živi u Mladenburgu i svi su ono interpretirali naše rečenice i naše ovaj dijaloge, tako da to u Mladenburgu kao i živelo, razumeš? Tako da mi je mnogo volim te klipove, brate, te početke baš. Eto, Knelo Builder je prvi klip koji mi je imao 1.200.000-300.000 u ono vreme, druže. Pritom tu gde su milioni pregleda koji su bili slani preko Bluetootha i preko infrareda. Neverovatno, znači, neverovatno, znaš. Ja, prvi klip mi je okačen kad su me hapsili golog na gazebi. Ne, ajmo dole, e! Ajde dole, da! Znači, ima snimak, znači, vidi se ja, pored keca pandurskog, navuko gaćice, kapica na glavi, razumeš, go, navlačim pantalonice, ubacuju me u kola, brate. To je prvi klip. 2007. godina. Šesta. Moguće da je, ne, moguće da je sedma, brate. Moguće da je sedma, moguće si ti u pravu, znaš. To je prvi klip, brate. Jedina kontinualna stvar u tvojim, da kažemo, novim klipovima jesu buksne, konkretno Orange Bad. Da, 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 da. Kada bi
Ali, izvini, Orange Bad kao asocijacija da ne bi pričao vutra ovo, nego mi je lakše tako kaže Orange Bad. Iako smo pušili dva puta Orange Bad u životu, razumeš, druže? Pušili burjan onaj kosovski, razumeš? Ali ovaj Orange Bad kao, znaš, malo je lepše zvuči. Primerenije. Znaš, primerenije. Ajmo, pušili smo vutru, nije, znaš, nije. Pa šta, ako Keva uđe? Cilj. Keva uđe u sobu, čuje Orange Bad, a okej. Okay. Pa sobu, to, čuje, kao naranđa, sokić od naranđa, razumeš? Jo, Bože. Ovaj, ali ajde da se vratimo na temu, znači, pušili ste, zajebavali ste se sve kur. Ako bi morao da dobereš pet osoba, živih ili mrtvih, domaćih ili stranih, sa kojima bi seo i podelio jednu buksnu, sad. Kojih pet osoba bi zvao? Sad. Sad. Sad, brate, ne verujem da bi ikog zvao jer ne pušim. I imam ovaj, kako se zove, dve godine već. Skoro sam pušio neki shit kući, dimić jedan, čisto malo ono da se opustim. I okej mi je bilo, iskreno, stvarno, ali mislio sam da kao će mi se svidjeti opet, jer stvarno nisam dve godine pušio, jer poslednje vreme tih, pred kraj te dve godine sam krenuo da imam ono loše tripove, baš mi je bilo loše. Verovatno i uticaj cele te medijske priče i Preletačevića i sve to, i onda sam navukao neku averziju, ali ajde da sam u tom tamo periodu, znači 100% je bio Wiz Khalifa, znači, on nam je bio ono, ova dva defektaša, Method Man i kako se zove, Redman iz How High-a, jer to je to. I, brate, kako se zove bata iz Cyberskilla, stao mi mozak. Ne mogu da se setim, jebate, stao mi mozak. Nebitno, on i Klempavi. Bez Klempavog. Znači, nema bez Klempavog. Znači, nas dvojica pre, ono, kad smo sami, kad se... To je kukanje. Mi kukamo, druže, kunem ti se, nas dvojica, tri sata kukamo, brate. To su mi najjače blebili. Sami nas dvojica i to je to. Tad sam prve sinhronizacije krenuo da radim. Trener Partizana, ako si ispratio priču. Isto smo pustili, išao je na SOS-u, pazi, SOS, druže. Ide trener Partizana i on pali kameru i ja krećem, brate, sinhronizaciju. To veče smo kukali od smeha. Tako da je Klempavi jedan od tih pet glava. Zabaranjeno. Zabaranjeno. Bato mili. Okay. Džep. Rekao si eto da ne voriš već dve godine. Ono što si se u poslednje vreme, nije u poslednje vreme stvari, non stop se ti tih tema dotičeš u klipovima, jeste ozbiljne teme o sujeti, o mentalnom zdravlju. Čak si skoro napravio poseban klip po tome. Ono što mi je jako bitno kod tvojeg kanala je da nije sve samo zajebancija. E, pa to. Pa, ali kažem ti, znaš, nisam ja to konceptualno kao gradio. Možda na početku sam hteo, ali nisam ja to konceptualno gradio da to kao meni sad ja planski nešto. Nego jednostavno kažem ti kako, pa jebi ga, kako dune vete, kako se ja osjećam i o čemu želim da pričam. I provlačio sam, čak i kad je bila Bamunarija, pričao sam i o knjigama i o čitanju i edukaciji, razumeš? Ali sad u posljednje vreme, sam krenuo baš da pričam o tom mentalnom zdravlju, jer, znaš, tačno kažem ti po svom iskustvu neko šta se meni donekle događa i verujem da imam donekle dobro razmišljanje jer vidim napredak kod sebe, razumeš ono, i voleo bih da toj mlađoj nekoj publici koja postoji tu da dam na značaju da im, znaš, ne pričam samo o babunarijama, što je okej, nego da je to malo kao ajde, pošto to niko ne radi, mislim niko. Niko ovog tipa kanala gde imaš kao i zajebanciju, pa i kao malo imaš, znaš, ljude koji imaju neke ozbiljne kanale i to je to, ali to je možda pomalo i sterilno i način na koji oni pričaju, jer i te moje priče koje ja pričam nije samo u pričama, nego u načinu pričanja, znaš, ono malo i feel, malo ovo, malo ono, ubacivanje nekih mladenburških forica i to, tako da da, eto, sad sam se posvetio tim ozbiljnim temama. Da, i to mi je jako drago kako se zove da si posvetio posebnu pažnju tome i što iskreno i realno pričaš, jer sad si rekao da si ti taj koji prvo kroz to prolazi i onda o tome priča, znači ne pričaš na pamet. Stina, to. Pa ne mogu držim predavanja, prvo ne volim takve likove koji jedu govna, nisu prošli kroz, znaš to, o čemu jedu govna. Niti ja želim da budem taj tip, nego, brate. I pritom sam otvoren, iskren sam. Ja na kanalu otvoreno jako pričam o svemu. Nemam mene, ja nemam, znaš, kao ono, stigle su neke poruke, matori, gde se otvaraš pred ljudima? Bora, šta gde se otvaram pred ljudima, brate? Šta, znaš? Pričamo realno kako jeste. Ja sam to bio tad i tad, radio sam to daj i to. Daj Bože, se svi, brate, otvaraju. Kaperaš? Daj sreće.
Da, dobro, treba nešto i sačuvati, naravno sakriti, ali treba biti otvoren. Imam poseban segment emisije koji se zove Fotke fotke, gde ću ti pokažem neke fotografije i da mi daš malo više konteksta iza njih. Gde ćeš mi pokažiti? Pa nismo toliko visoko budžetno, tako da... dobro, dobro. Telefončine ćemo nešto da... Kao, evo ga, kao. Ne razumiješ. Ovo. Tu sa haos pravi. Fotke fotke fotke, moje nove fotke, moje nove slike, uzela sam nove... Dok sam istraživao tebi, naišao sam na jednu sliku i čoveka o kome smo pričali na samom početku, to je tvoj ćale. Naišao sam na tekst i na sliku koju si ostavio na Facebooku i to je slika koja je ostavila na mene najveći uticaj. Htio sam za kraj da je ostavim, ali tolika je težina da prosto hoću odmah da ti je pokažem. Do jaja, brate, da, maturi. Čitao si tekst? Čitao, ceo. Više puta, znači ostavit ću vam link dole da pročitate, neću vam prepričavam, prosto... Dobar je, brate, tekst je baš ludilo. A ovo su ti, brate, moj Siđim i deda Mile, moj vrcan. Inače, od Siđimove keve, sestra, je udata za Mileta vrcana. Znači, njih dvojica su u rod, svakako, ali pazite i koje su to dve njuške. Deda Mile vrcan ti je bio kamenorezac vrhunski. Znači, on je ono prva generacija, brate, gastarbajtera naših gore u Nemačkoj. I on je u Berlinu radio ceo grad. Znači, skoro ceo grad. Ima, pošto je Burazir snimao dokumentarac neki o mom stricu, i to mora ti pošle link da gledaš taj video, Zlatna palma, Meksika, film, dokumentarni o mom stricu, tek ćeš da skontaš u stvari koja spomi porodica kretenska. I De Mille ide, brate, kroz Berlin i pokazuje, to sam radio, ovo sam radio, i ovo sam radio, i to... Znači, lik je radio pola grada, a Sid mu radi u striptease klubu, razumeš, na vratima, ne možeš da veraš. I radio je na Reichstagu, brate, one čupove gore koje su. Znači, on je ozbiljna faca bio, a ovo je matori, ja mislim da je ovo neka tipa 75-a, tako nešto. 75-a, 6-ah, tad je matori harao Berlinom gore. Brate, mil. Da, znaš koje su oni glave bili gore. Mogu zamislim gore kada si rekao kakva je glava ćale bio ovde, brate, u mladim Burgu. Da, gore, brate, postoji ono priča da ovaj konobar je naš koji ima porodicu gore u Berlinu, u turskom nekom kvartu. Ima tamo jedan turčin matori, ne mogu se setim kako ga zovu, isto je stara škola. I Demo je bukvalno ispričao mom matoru. Zvali su ga Dule Mašinka. Ćale, Dule Mašinka. Znaš kao, da li je zbog pucanja? Ne, nije matori bio taj tip, razumiješ, on je više ono stara škola. Nego Mašinka kao imao je toliko brze krošeje, bato, da iseva, razumiješ, batu za milisekundu. Tako da, znaš, i tamo su ga isto znali, ono. Da, posebno mi je draga bila rečenica kada si izjavio da si srećan što ti je ćale bio Dule Siđim. E, bukvalno. Ne, nema greške. Stvarno nema greške, brate. Brate, mili. Druga slika... Hvala ti za tu fotku, brate. I drugi put. Hvala. Druga slika je tvoja famozna štafeta koja je šetala slika. E, da, jebate. E sad, malo ljudi zapravo zna pravu priču kako i to... Da. Ovo je genijalna stvar, brate, da je štafeta krenula... Tipa sa severa, gore iz Subotice, i da je krenula, ja mislim, iz Niša. I da su dve ekipe krenule sa štafetom i u Mladenburgu, kad je bila konvencija moja, su se sastali, predali su mi štafete sa severa, s juga. Mnogo dobra priča, krenuli su ono šakape ljudi, razumeš? Zamisli kakvi su oni doktori, brate. Stvarno, to je isto jedna od stvari gde su ljudi radili kampanju sami njima. Niko nije rekao to rad, nego su se oni organizovali kao Belova štafeta. Čuli se tamo na grupi gde su bili svi, ovi krenuli sa severa, ovi krenuli sa juga, brate, hodočašće, razumeš, u Mladenburg predaju mi štafetu, znaš. Da, to je isto baš jedna od boljih priča, brate, vezane za kampanju. Je baš zato što su to ljudi radili, a ne mi. Jer sve na ljudima. Da, brate, da. Je. Mnogo su kreativni bili, mnogo, nikad kreativniji, brate. Kada smo već kod toga, tvoj kanal je par puta rebrandiran. Bio je Ljubiša Pretačević Beli, a onda bio, sada je Ljubi Čika, a u jednom momentu je bio i Only Strong. E, da, brate, vidi. Jao, brate, Kosmaj, Klempavi, Kićin i ja. Tad smo krenuli Sarmo Probo Nisi band. Zapravo, prvi kanal je bio Sarmo Probo Nisi. I to je bilo osnovno svega, Gej Par i Šumadije, kad smo snimali te sve zajebancije. Da, gej, nema veze, Gej Par i Šumadije, prvi klip. Prvi viralni klip u kome ste zapravo i u vestima završili, gde su vas ljudi jurili, pljuvali i pravili vam haos. I to je bilo pre ovoga
3-4 nedelje, jer je to bio projekat koji sam ja zamislio, pa sam se sa Stevom video. Steva mi je rekao da napravimo kao kampanju, je rekao ček da završimo ovo i tako smo zapravo krenuli. I tad smo napravili band, mi smo imali band tada, ali smo se raspali. A šta je beše bilo, pokušali ste valjda dete da dobijete od sestre ili od tetke? Da, mehaničar Borko i Boško. Mehaničar i nastavnik srpskog. Pederi iz Mladenburga, šta ne možeš da veruješ, brate, znači... Komentari, druže. Tad smo gostovali, ja mislim, ne mogu sjetiti gde smo, beše Tanjuk, tako nešto, tu smo negdje. I komentari su bili ludilo, znači ono, ubićemo vas, to klempavi se usro bio, brate, nismo da izlazi iz kuće. Brate, Emili, evo, Curić je pobegao, ne može više sedi iza kamere, nije u belom kog se smije. Oj, naravno, nezaobilazna slika belog, brate. Da. Jedna od prvih tvojih slika. Palata Srbije, da. Palata Srbije, ovaj... A bilo je 1000 tih fotografija sa belim, ali da, ta jedna kao pravac neki se, ono... Tad smo išli po gradu i fotkali smo se, to je bilo ispred Palate Srbije, mislim da je... To je možda čak i bilo, vrate... Pa da, jeste, u toku izbora. U toku izbora. Jedna od, imam dražih fotografija. Ona, znaš ona gde mi je profil? Gde mi je ona što je kao i badge, ona zapravo što je i na El Presidente, ona... Ona je najjača fotka, brate, da. To sam se u Mekenu na Terazijama fotkao dok sam bio na praksi. Tamo sam bio na praksi za marketing. I izašao sam iz firme jer sam otišao u kampanju. Za predsjednik. Traži. I sam mi žao što ti nisu zadali. Da, verovatno. Mada, mislim da su posle svi prebojavali da me primi. To je bila fora. Maš sad beoštice. Imam još jednu fotku belog, ali mi nije bitan beli tu, bitna mi je lokacija. A to je naravno kafana kod Sića. Da, brate. Da. Da, sad smo preuredili, brate, kafanu, ali to je taj čuveni šanki i to je to mesto gde je moj čale sedeo. To je Siđimovo mesto, znači kad uđeš pravo gledaš na njega, razumeš, tu je kaficu, pivo i rakijicu. I svi su se grebali za to mesto kad on je tu. I to je šank, brate, mi od tog šanka živimo. Kapiraš, tamo je šank najjači. Brate. Da. I za kraj sam ostavio fotku, pričali smo pre početka emisije o mačkama i kako su ti spasile život i kako si se ono preobrazio. I razmišljam se da li ti pokažem, ali na kraju... Žuki, jeste, ovo je žuća, brate, žuća i belkica, vidi je. Da, brate, žuća me ovde izvukao burazeru, moj, ne možeš da veruješ koliko me izvukao, brate. Tad sam živo u jednom iznajmljenom stanu u Mladenburgu i tad je krenula priča da sam se prodao. I sa žućom sam provodio, ono, svako večer nisam ni bleo, ni sa kim. Baš sam bio u nekoj polu depreci, tako nešto. Vodio borbu sa samim sobom i mnogo mi je pomogao. A ta fotka je napravljena za magazin Mačke. Odakle sam je izvukao i pročitao ceo tekst i saznao zapravo koliko je ta mačka tebi pomogla. I ta riba koja me intervjusila je bila u fazonu kad sam završio intervju, brate, kaže, jebote, ono kao... Obično kad dođemo kod nekog da pričamo mačka, oni kažu cica je lepa, ona voli da spava. Ja, burazeru, ušu filozofiju. A ti u nekad u DNK, zašto znači, neko, zašto ne? Znači, ne možeš da veruješ koliko sam je probao. Ja sam sedao i proučavao sam, brate, tu mačku. To mi je bilo zanimanje, divio sam joj se, razumeš. I zato danas ih kontam skroz, brate, i nemam problem s njima. Znam ih, tačno im znam pokret. Zaljubljen sam u tu vrstu, brate. Kao ti tu mačku, tako sam ja tebe proučavao i pripremao se za ovu emisiju. To je to. Ali nisi zaljubljen baš u mene. Nisam zaljubljen, baš Colić je zaljubljen baš, ali nećemo njega. Cokana. Stavio bi time tačku na ovu emisiju. Hvala ti što si bio. Hvala i što tebi. Što si uveličao ovaj studio emisiju. Ljudi, vama hvala što ste bili ovde, što ste ispratili celu emisiju epizodu. Nadam se da vam se svidela. Znate već što treba da radite i kao po običaju, Luka, tebi ostavljam tvojih 30 sekundi ili koliko god želiš vremena. Kamera, priči šta god ti je na srcu. Hoću, brate, vidi ovaj... Hteo bih samo da kažem da sad u ovom haosu koji se događa treba da ostanemo pozitivni, brate. I ajde, evo, jedna od stvari je ta da sam malo otišao na selo, da sređem selo, tako da eto, to možda je jedan beg iz celog ovog ludila i treba da nađete nekog ko može da vas razume i koga vi razumete da možete da podelite neka mišljenja. I nemojte sve gledati crno-belo. Malo mora da se produbi u bilo koju priču, da ulazite, nemojte da osuđujete nikog na keca. Ja to govorim iz svog ličnog iskustva jer se meni to desilo, tako da od tog trenutka ne osuđujem nikog.
budite ono, živi, zdravi, dobri i pozitivno razmišljajte. Jeste malo kliše, ali stvarno to mislim i mislim da stvarno to treba sad da, da se fura ta priča. Ljubi vas čika, čućemo se. Zapratite me na Instagramu i na YouTube kanalu. Hvala ti.